Sad bespolno biće, ali koliko se sećam, seks nije važan samo kad je u redu. Kad imate redovan i dobar seksualni život, onda je on beznačajan. Pa seks je taj jedini, taj život, čovjek što živi godinama i umre, znači to je sve u seksu. Svaka se žena udaje za seks, čovjek se ženi za seks i tako. Promiskuitet je kada osim svoje žene želiš i neke druge žene. Ne, nije sam ja taj. Ja samo moju ženu i zdravo, jer imam porodicu sa njom i dugo vremena sam u braku i tako. I ja mislim da nisam nikakav izuzetak, prosto mislim da je u čovekovoj prirodi da poželi nešto drugo osim što ima. I to ne zavisi od ljubavi. Kad ode da ljubavu, ima neko gostira i po sat vremena, a neko ne, nego 3-4 minuta i finiš. Razumiješ? Zaista ne bih znala reći tajming koji sam upotrebljavala. Pa za žensko je bolje da duže gostiraš. Razumiješ? Ne odmah da svršiš, za žensko je bolje malo duže da ostaneš i tako. Ja spadam, kako ti kaže, ni prvu ni drugu, a blizu sam prve. Imaš ženska što ti ne da da svršiš ti unutra, znaš? Nego kaže moraš na stranu. Ali jednom kad smo pričali jedne večeri ovde na farmi i onda pričali smo o tome kako se sa ljubavlju ne sme šaliti i kako sa trudnoćama ne sme da se šali, da žena koja je ostala trudna ne bi smela da pobaci, i onda si ti rekao, jest, sa Bogom nema šale. Evo, ja sam se šalio, pa imam 4 sina. Jeste, ali mi smo pravili djecu, ja nisam na stranu svršavao, nego u nju, ona je ostala noseća i tako, znaš, svake... Ali rekao si da je to bila šala, da si se šalio, pa jeste, i šale... pa imaš 4 sinova. I šale ja pravim djecu i to je bila istina, šalili smo se i napravio sam djecu. Mislim da je oralni seks samim tim što ne može da dovede do toga da se začne novi život, ne može da bude ispravan seks. Analni odnos je kada nije tamo gde može beba da začne, nego malo na drugoj strani. Aha. U zadnjicu. U S. Kako si rekao? U S, to je engleski u guzici. Da. Nije bitna veličina, veliki, mali, samo da ti radi, recimo, uvijek u svakom pokretu. A nije sad bitan velik ili mali samo da ti radi i ti si onda bolji. Onaj ko ima veliki mu se teže diže. I tako. Seks mora da bude stvarno unutra, ne vani, jer vani se uvijek bojiš, neko će te kao vidjeti ovo ono, nego unutra da to bude i završena priča.